čak i zaboravila sam ovo treće što sam htjela u životu da bude. Jer sam im u 5 sati uveče javila, mama, sutra u 12 se udajem. Negativi, ne dozvoljavamo ulaz. Pa bavim se mačkarenjem. Ja ću poludeti s njom. Ja više ne znam šta da uradim. Kako da je namestim? Kako da je namestim? Prije nego što dobijem popizditis, htjela sam da vam kažem dobrodošli nazad na moj kanal. Snimamo danas Q&A video, odgovaramo na pitanja. Pitala sam vas na Instagramu da mi postavite pitanja. Vi ste super postavili pitanja, hvala vam puno na tome. I danas ćemo da odgovaramo na ta pitanja. Ne znam šta ću s ovom kosom da radim, znači toliko mi ide na nerve. Kad god uvijem kosu, ja se pokajem. Kad god je uvijem, ja se pokajem. Prvo pitanje je da li voliš uvijenu kosu? Volim, ali ne umem nikada je namestim. Baš me briga, ne mogu više da se nerviram. Prvo pitanje jeste da li ti fali Srbija? Naravno da mi fali, fali mi to baš puno. Da li smatraš da je poverenje ključ veze? E ovako, što se tiče poverenja, smatram da je jednako bitno kao i poštovanje, kao i iskrenost, kao i vernost, kao i sve drugo. Ali meni je iskreno najbitnije u odnosu sa mojim partnerom jeste da smo nas dvoje najbolji prijatelji. Znači to je meni ključ da vas dvoje budete najbolji prijatelji, da u životu želite iste stvari. Znači misli se na to da, kako da kažem, da ne možete biti s nekim ako je vama glavna želja u životu da, na primjer, imate porodicu, da se ostvarite, da imate mnogo djece i ovo ono, da budete s nekim ko kaže mene djeca ne zanimaju, neko koga sve interesuje, samo ga porodice ne interesuje. Tako da morate da imate neke iste ciljeve u životu i nešto što zajedno želite. Ima ovdje dosta pitanja da li bi oprostila prevaru ili tako dalje. Ja nikad ne bi oprostila prevaru zato što znam da nikad više u životu ne bi imala povjerenje u tu osobu, ne bi imala poštovanja. Poznajem sebe i znam da na to gledam jako loše. Smatram da ukoliko nekog voliš, nema šta da ga varaš i ja se time vodim, apsolutno, ne uopšte, ne želim da razmišljam o tome, ali ako razmislim o tome, nikad ne bi mogla, jer ja sam takva osoba koja nikad ti više ne bi verovala, gdje god ideš, ja bi u svojoj glavi razmišljala, a meni to apsolutno ne treba. Zašto bi ja svoj jedan život, jedan koji imam, trošila i svoju energiju i svoju ljubav na nekog ko meni to, kako da kažem, ne uzvraća na pravi način na koji bi ja želim, na koji ja njemu uzvraćam. Obično te varalice jednom kad prevare, one varaju ponovo jer znaju da ćete im oprostiti i nikako to. Eto, jednostavno ne smatram da takve stvari, preko takvih stvari ne treba prelaziti. Osjećam se kao neki psiholog u ovom videu, ali ja vam pričam ono iskreno što ja mislim. E sad, bilo je jedno jako interesantno pitanje sa lažnog profila, naravno. Šta da pitam djevojku koja se nikim iskoristi? Dobro. Ono što sam ja vam htjela da kažem jeste sljedeće. Osoba koja je ovo postavila vjerojatno nije gledala moj video u kojem sam joj pričala o meni i o Aci i našoj vezi generalno. Ne znam samo o kakvoj koristi ljudi pričaju. Znači ja sam svog, evo, sadašnjeg muža, ja ga jedan zovem dečko jer je meni to jako čudno. Ja sam njega upoznala kad sam imala 14 godina. On je imao 19. Nit se fudbalom bavio profesionalno. Profesionalno, to je bilo u našem gradu, u našem klubu koji je tada igrao, ne znam, nijakoju ligu, znači to nije ništa bilo, kako da kažem, bitno. Najlošije od toga je što ljudi, kad te vide, oni vide samo ono što je trenutno sada. Oni ne vide ništa što je pre bilo, što se pre dešavalo i kako je neko svojim teškim i trudom i radom stigao do nečega. I onda mi tako iznervira me kad mi neko tako, mislim, mene više ovo ni ne nervira. Meni je više ovo postalo i smiješno, jer dok on nije imao ništa, ja sam bila njegova jako slatka djevojka i mi smo se samo voleli, a danas, ako je nešto napravio od svog života, ja sam s njim iskoristi. Jako ružno tako što ljudi uopšte ne vide pozadinu svega, nego samo dođu tako vide, aha, on se bavi fudbalom, ona je ovako, znači ona je s njim 100% iskoristi. I to je to. I sad je to tako tako. A druže, ti nije vidiš onu pozadinu kad smo mi skupljali da kupimo njemu kopačke, kad smo mi skupljali da se vidimo, kad smo mi... Pa to niko ne vidi. Ljudi neki žive u zabludi. Znači, ljudi žive u zabludi. Da li misliš da je pametno da se devojka preseli u drugu državu zbog dečka? Mislim da... A šta je bilo pitanje? A da je pametno.
Pa sad dalje je pametno ili da nije pametno, to je od osobe do osobe. Neko smatra da je to jako bez veze, da ja živim ovdje kao rob i tako dalje. A neko smatra da je to sasvim ok. Ja sam od osoba koje smatraju to drugo, da je sasvim ok da se preseliš zbog nekog koga voliš, ali ta osoba mora da bude vrijedna da se ti preseliš zbog nje. Mislim da je pametno da se preseliš ako nekog voliš, mislim da je pametno da ideš za nečim što voliš, jer i fakultet i sve može da se završi. Kad tad, kad god hoćeš. Ali, ako izgubiš osobu koju voliš, a to je možda prava osoba za tebe, onda ništa nije vrijedno. Tako da, mislim da je pametno, ako ti tu osobu voliš, ako se volite, ako ne možete živjeti jedno bez drugog, naravno da treba da ideš i da je pametno. Ja sam osoba koja onako ljubav vodi dosta i ja sam sva o ljubavi i meni je ljubav nešto najlepše na svijetu, tako da... Ako ti je to čini srećnom, treba da ideš, ne treba uopšte da razmišljaš da li će neko da kaže, šta će da kaže, jer će naravno da bude od njih pametnih koji dođu da ti palamude o tvom životu i da ti pričaju šta si trebao da uradiš, šta nisi trebao da uradiš. Pa srećo, gledaj svoj život, radi kako ti mi će treba. Pusti mene da ja živim i živim kako god ja hoću, znači stvarno mi nekad ne bude jasno. Jesi završila fakultet i radiš neki posao, prelepa si, hvala puno. E sad, što se tiče privatnih fakulteta, mogla sam idem i na privatni fakultet, mogla sam idem na online kurseve i tako neke gluposti, međutim, za mene je završeni fakultet, nešto što ćeš da sediš i da učiš, ne da daš pare da završiš, nego da sediš, da učiš, da se tome posvetiš i da znaš šta si završio. Tako da se ja nadam da ću ja fakultet upisati tamo negdje pred... O čemu? A nije, pričamo o fakultetu. Dobro. E sad, kako vidiš sebe za 10 godina? Ko? Ja. Ti kako vidiš sebe? Pa ne mogu ti ja reći kako ti vidiš samo sebe. Aj, kaži ti, kako ti vidiš mene za 10 godina? Malo si mogu namjestiti frizuru, onda ćeš mi terati da isečem cao video. Kaži mi, Jaco, kako ti vidiš mene za 10 godina? A ja ću ti reći da li si u pravu ili nisi. Nikada nisam o tome razmišljao, stvarno. Mene za 10 godina? Nisam stvarno. A sebe? Za 10 godina polako da privodim karijeru kraju i da se vraćam da igram bilijar svaki dan po ceo dan u Novom Sadu, u Jokeru. Dobro. I da... Da... Ima li da mene? Pa ima tebe kad dođem kući i tako. Sa troje dece, do 10 godina. U mojoj kući, u Novom Sadu. Otprilike. I da imam neki posao, neki... Ako mogu da budemo živi i zdravi? Imam tri solucije za posao. Imam da imam svoj atelje za sređivanje interijera. Atelje? Pa, ili ti studiju, kako skaže to, da imam mjesto. Svoje prodavnicu, kancelariju za to, ili da imam samo lepote, ili da, čekaj, zaboravila sam ovo treće šta sam htjela u životu da bude. Aj, kad se sjetiš, aj dalje idemo na sljedeće pitanje, pa ti kad se sjetiš na pričanje i to, Dobro, ajde. Evo, kako su tvoji reagovali u prvom srednji kad si im rekla za Acu? Meni ništa nisu rekli, tata je izvršio detaljnu proveru Acije. Pa ja, da je moja čerka, a, ja da imam... A, do trećeg kolena. Ja, moja čerka, znao. Tata je imao detaljnu proveru, a te po cijelom gradu. Ja, ne znam šta će biti, ako ja budem imao čerku, to će biti strašno. Kjera, koliko ja dugo sam... živite zajedno? Živimo tri godine. Tri ili četiri? Tri godine. On nije tako. Tri i po godine. Više, boga mi. Tri i po. U Subotici dve i po. U Subotici bre godinu i po. I u Novom godinu Sadu i po, šest i ovdje godinu, tri i po godine živimo zajedno. 350 godina, ja, 360 tri, godina. Ja 30 i moj otac 60 i moj pradeda. Koliko ste čekali na asfaltiranje puta? Uvijek te pitam za tajnu ranog stomaka. Porešno osobu pitaš. Tajna ranog stomaka i mene interesuje. Koliko vremena dnevno provodiš bez Ace? Provodi dosta, pogotovo kad su nam... Nog. Kupovi u pitanju i kad smo odsutni u karantinima i to jako malo vremena. Ko bolje zna francuski, jako ti ili Jac? Pa Jac, ove. Naravno. Planiraš li ubrzo postati majka? Koliko bi djeca željela imati? Ja bi željela jedno 30. Ja bi željela troje. Htjela bi prvo... Ja bi željela jedno do maks dva, preko dva je sve udar na mozak. Ne, ja dva, ali treće ako se desi. Eto, tako. Minimalno. Ljubavi, možemo da nastavimo? Da. A da li imaš posao u Francuskoj? A šta se ja radi? Nemam posao, ja sam drobale baroš. Kako se snaći u novom gradu bez ikog svog? Teško.
ona se snašla teško i sad joj je teško, poslije godinu nešto dana, jako je teško. I ne bi živeo nje, ne bi živeo ovako... Što? Stvarno ti svaka čast, ja, brate, majke. Hvala ti, srce moje lepo. Malo. Šta je na mojoj wish listi, ali mi je još uvek žao da dam novac? One Balenciaga patike crne. Ili crne ili bele. Mm. One sad, ono, čarapa patika, šta je već. Da. Šta najčešće doručkujem? Najčešće ne doručkuješ. Ustajem, ja podnučkujem. Hoću pitanje samo za mene, isključivo za mene, jer ja sam došao ovdje da odgovaram na moja pitanja. Ako pa nema tvoje pitanja. Niko se mene nije setio, co je? Da. Dobro. Bilo je pitanje za mnom, da li sam sa tobom iskoristi. Jeste. I ja sam isto. Smatraš da će svako jednog dana pronaći svoju pravu ljubav? Ja iskreno smatram da će pronaći pravu ljubav. Aca, vidim te. Znači, vidim te da me karikiraš. Znači, smatram da će svako naći svoj jednog dana svoju pravu ljubav. Neko nađe u 14, neko nađe u 40, neko u 50, neko u 60. Neko nikad. Ne, nađe. Nađe se. Nađe se. Možeš li da nam snimiš ubrzo vežbe za noge i stomak što radiš? Pa ona radi, to mogu vam reći, ona se razbija. Znači, svaki dan ona to radi. Mogu jedino da vam snimim možda kako jedem eventualno nešto što doprinosi time. Znači, pice i tako. Da li imaš brata ili sestru? Samo tako nastaje, odlično ti ide s YouTube-om, hvala puno. Imam dva brata, dva komada. E, moram i da se šišam, ne može ovo više ovako. Ličim na neandertalca. Ti jesi neandertalac, ne moraš da ličiš. Da li je Aca imao? Teških trenutaka u karijeri i da mu baš nije išlo i ako jeste, kako si mu ti pomagala? Ajde, hvali me. Ajde, hvali me, hvali me, hvali me. Bila je mnogo teških situacija, to da znate. Negativi ne dozvoljavamo ulaz. Dišite, izdišite. Bez emancije, imao sam dvije operacije. Dobro. Imao sam dvije operacije. Ovako, prvo reci kada si imao operaciju. Ajde ti. Ko je spavao kod tebe kući, ko te pokrivao noću, tokom svih dana operacija? Mislio sam da je pitanje bilo za mene, ne za tebe. Da, a ne, kako sam mu ja pomagala? Pa evo ti objasni. Ne, pitanje je da li je Aca imao i kako si mu pomagala? A zašto ti pričaš? Pa ajde, ajde, hvali me. Ja te samo sećam. Samo te sećam na te periode. Teodora je medicinska sestra moja. Od namještanja zglobova na teklih do... Davanje injekcija. Davanje injekcija do svega. Kad je imao operaciju, ležao je na svih asanama, ja ga pokrivala po 16-88 puta noću. On ga bolije donese lekove, palo. Ljubav moja. Aaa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 a
devojku, smatram da su momci ti koji prilaze devojkama. Ja sam nekako devojka koja više volim te starije načine, gdje muškarac prilazi devojci. Naravno, devojka mora da da neki signal da se njoj dečko dopada, ali dečko je taj koji mora da inicira. Po meni, iskreno, jer ja nikad nisam u životu prilazila momcima, niti smatram da devojka treba da prilazi momku, jer onda znači da ona ima veća M od njega. Eto. Snimaj modni žiri. Pa ja isto ne bih ovo nikad mogla da snimim. Mislim, sad da li bi mogla, možda bi mogla, ali meni je ovo jako bez veze, zato što ja ne mogu da snimam modni žiri nekom kad ja, moj stil je jedno te isto oblačenje, znači ja ili crno, belo i samo tako natučem sebe nešto, nisam sad neki modni guru da bi ja nekom mogla da ocenim kako se neko obukao, tako da mislim da svako treba se oblači kako god on hoće, ali nema što ja sada njemu tu ocenjujem kako se on obuko i kako on izgleda, svako oblači kako voli i kako se najljepše osjeća. Prvi poklon koji sam dobila od Ace nakon venčanja, pa ne znam, mislim da to bilo nekih 500 eura. Ti dobijaš neku energiju, eksploziju neke energije. Pa šta će? To je zato što se s tobom iskoristi. Tako je, zato što se sa mnom iskoristi. Da li nešto treniraš jer si bomba? A. Baš ti hvala. Ubedi mog muža u to još. Pričaj tom samopouzdanju kako si to stekla ljubomor i kako si je uništila. Pa, niti sam stekla samopouzdanje, niti sam uništila ljubomor. Nijedno od tada. Tako je. Ljudi imaju pogrešnu sliku o meni. Ljudi misle da sam ja samouverena i da ja sada, kako da kažem, sam puno sebe. Ali ja sam sve, sam to nisam. Kako da se oslobodimo pred dečkom na prvom dejtu? E, ja vam to ne mogu pomoći, prvenstveno zato što sam zarđala što se tiče zabavljanja, jer se ni sa kim nisam zabavljala 6,5 godina. Drugo to, a drugo što sam ja na prvom dejtu bila sela od Ace jedno 16 metara. Znači, dečko nije mogu da priđe do meni, da me čuje šta pričam, koliko sam se odaljela od njega i odmakla. Tako da, ne mogu da vam kažem.
Kako su tvoje reagovali kada si im rekla da se udaješ? Pa iskreno, moji su bili baš srećni. Prvo im nije bilo jasno jer sam im u 5 sati uveče javila: mama, sutra u 12 se udajem. Prvo, za to nije im bilo jasno, ali su bili presrećni. Tati je bilo žao zato što nije mogao da bude tu, ali doći će, budemo pravili veliku svadbu, to će onako nekako biti pravo udajenje, ovo samo ono potpisivanje i to je to. Čime se baviš pored YouTube-a? Pa bavim se mačkarenjem. To vam je kad imate mačke i brinete o mačkama 24 časa. Mačkar, profesionalni mačkar. Profesionalni mačkar. Jako je ružno što Aca sedi iza tebe i trn na telefon. Kako li se čini zajednički život sa Acom, a za Acu sa Teodorom? Hoću ja da odgovorim, pošto nemam pretrano puno vremena. Kaži, odgovori. Malo sam došao ovdje. I molim te da me pustiš da lijepo odgovorim, znači da me ne brzaš. Ja obožavam moju ženu, mnogo je bitna za moj život, pogotovo ovdje kada ne znam i ne poznajem nikog, imam kome da se vratim kući i bez nje. Vrlo je bitno da imate prvo nekog koga volite i s kim volite, a provodite vreme i kad se vraćate ujutru 3-4 sata posle utakmice, da znate da vas čeka neko da legne pored vas i da se ušuškate i tako. Kada će meetup u Šapcu? Rano je, ljudi, za meetup. No mi je još slati. Mnogo da radim da bi imala meetup. Ja je dobro. Beži. idem. Mon amour. Ž. Tem. Ljubim vas, volim vas. Vidimo se. Ćao. Bye bye.